Merkur X tip slavi ti dobijaš. Za rođendan smo spremili džak para. Iz džaka delimo svaki dan u lokalu i online. Znaš ti, brate moj, za vulkan Eyjafjallajökull u Islandu, na Islandu. Si čuo za taj vulkan? Pa vidi, sad, kad bi ti ja nabrao jedno 7 vulkana sa Islanda, ti bi odustao, skinuo bi kecelju, otišao bi... Ali ovaj konkretno. Stavio bi stolicu, ono kao Fajrant, razumeš? Zašto? Gasi internet, ono se... Nisam šalim se. Zašto je uticao na istoriju fudbala? Ili bar na istoriju nekih klubova. Ne mi reći da je neko od igrača rođen u vulkanu, ili klub osnovan. Izbacila ga je vlava. 2010. Big Sam Allardyce je menadžer Blackburna. Dobro. I odlučuje da dovede jednog mladog perspektivnog napadača koji se zove Robert Lewandowski. Iz Leha. Dogovaraju kintu. Dogovaraju 4 miliona funti. Dobro. I Lewandowski kaže, ok, ali hoću samo da dođem da vidim klub kakav je. Da se uverim da je to. U tom trenutku vulkan Eyjafjallajökull. Ono što su letovi bili... Aha. Tako je. Erupcija vulkana. Svi letovi u tom delu Evrope su bili obustavljeni, uključujući i Lewandowskog za Blackburn. U tom trenutku ga zove neko iz Dortmunda i kaže, aj ti dođi malo od Dortmunda, ovaj sedne u kola, ode u Dortmund i potpiše ugovor sa Dortmundom. Sam Lewandowski je to potvrdio da je živa istina. Pa da, toliko tih sudbina ima fudbalskih i uopšte sportskih, pričamo o tim transferima realizovanim i nerealizovanim, kojih je bilo verovatno kudi kamo više od ovih koji su realizovani, koje su to pozadinske priče, čak i za ove koji su ostvareni transferi. Znači, svašta se tu događa, ja bar znam 7-8 tih nekih priča za neke ovdašnje igrače, ali u suštini, da, vrlo, eto, vidiš kako ti utiče ti... Pa imao si... Prirodna katastrofa. Prirodna katastrofa, neki se tu desio da eksplodira. Se sećaš ti onog aviona koji je eksplodirao, odnosno srušio se, išao iz Njujorka, čini mi se za da li Cirih ili negde, tamo početkom 90-ih. Dobro. Da je Cristian Panucci trebalo da bude avionom i bukvalno je iz kog razloga da li je zakasnio ili nešto tako i to su... A ima si, nažalost, i ovog Urugvajca, Argentina, šta beše? Helikopter. Ne helikopter, nego iz Nanta kad je leteo. A nije helikopter, avion. Avion je, ali privatni avion je bio mali. Privatni avion, mali. Kako beše? Sala. Tako beše. Tako, ja mislim da je tako. Sala, tako nešto. Čekaj, on isto u Blackburn trebalo da ide? U Cardiff. U Cardiff, bravo. Da. Cardiff koji je tad bio Premier Liga. Tako je. I mi smo to radili tada, ti i ja radili smo te godine Premier Ligu i znam da je bilo. A ovaj je posle predsjednik, onaj... Rivan Štreva Prana. Ono što je helikopter. Lesterov, što je pa... Neću da te pitam da ti se sviđa dres. Znam odgovor. Ne moraš da mi kažeš ništa. Dres mi se sviđa. Dres kao dres, da, ali grb ti se ne sviđa. Dres kao dres mi se sviđa, boja mi se sviđa, igrač mi se sviđa, jedino mi se klub ne sviđa, ali šta radim. Dobro, vidi, klub je otišao... Dobro, ne pričam ja sad ono kao, vidi, prvak Evrope, evo, polufinale opet i tako dalje, sjajan trener, moraš da skineš kapu i to je to. Ja ih imam tu mnogo razloga zbog čega ih ja ne simpatišem. Ne mogu da kažem da su loši. Ne možeš mlađe klubove od sebe da voliš. Naravno, i plus, znaš, da si bio tamo
u Parizu za vreme prošlogodišnjeg finala i da si prisustvovao uličnim proslavama i da ne bude sada, da ne budemo karakterisan kao rasista i nacista, onda da, ništa, da, čutim. Ovo je dres iz sezone 17. na 18. kada su vratili titulu, godinu pre toga im je Monako ukro titulu, onda su ovde sada vratili i Cavani je na kraju ove sezone, igrajući u ovom dresu, dobio zlatno stopalo. Zlatno stopalo je nagrada koja se dodeljuje ne samo za tu sezonu, nego onako u principu kao generalno atletama, odnosno fudbalerima, i svako može dobiti samo jednom. I onaj ko dobije, on u Monte Carlo na promenadi ostavi otisak stopala, tako je. I on je dobio, 2018. je dobio to zlatno stopalo, ali meni je on stvarno bio fenomenalan igrač, ali fenomenalan igrač. Znači, sve, ajde što je davao golove, naravno, ali kako, on je igrao odbranu, on je bio timski igrač. Ono što su ga kritikovali, sećam se stalno, to je da promašuje šanse, što stoji. A, brate, on je stalno bio šansi. Ja tu ne priznajem ko promašuje šanse, ali ti promašiš 4 šanse, daš 2 gola. Da, ali ja ne znam nijednog napadača koji ima 100% učinak. Naravno. Razumeš, mislim, to je meni ima ono kao sad promašaš. Ima, okej, neki koji realizuju 60%, ima neki koji realizuju 30%, ali, znaš, i taj na 30% koji realizuju, on ima 300 pokušaja. Ali ovo je imao takav instinkt, takav imao nos, ono kao što i naš tipa Darko Pančev, ili naravno čuveni Pepe. Pepe koji je stalno bio tamo gde... Misliš Pipo iz Zagreba? Pipo iz Zagreba. Ne, Pepe, da. Ali da, ali vidi, ti dolaziš posle, sve se slažem to za Cavani, i onda mi nije jasno kako, recimo, kad si imao u jednom periodu, 10 godina su igrali njih dvojica špiceve, jednostavno tandem, Suarez, Cavani, kako ovi, dobro, bi imali su ono, valjda, polufinale jedno, ali kako nisu napravili još nešto, Pa, brate, treba ti ostati. Pa si imao onog, kako se zove, pomozi mi sam istao mozak, štoper koji igrao u Atletico Madridu. Godin, eto, to je naš, onda zaista... Pa dobro, ali tada... Igrača koliko hoćeš je bilo. Dobar je dres i šta treba da pogodim da bih dobio... Prvo treba da odeš gde? Na današnju objavu... Pamtim samo 2 donje crte, a ti ostalo... Znači, današnju objavu na Instagramu, dresovi 2 donje crte euro. I pa, brate, ko je debi na derbijima ove... City Arsenal. City Arsenal, rezultat i broj faulova. To broj faulova je... Moram da priznam da ne znam ko je sudija. Znaš ko je sudija možda? Ne. Sad ćemo da vidimo ko je sudija. Jer od toga Kada bi ti je rekao Trajče Mađarski iz Prilopa... Zato što ako je Michael Oliver... Koju bih te godinu vratio? Misliš, ako je Michael Oliver, to je broj kartona plus? Ne, onda je minus. On pušta. Ako je ovaj... Ako je Taylor. Ako je Taylor, onda računaj faulove koliko hoćeš. Steve Cavana. Ne bre, Chelsea City, šta ti je, čoveč? Čekaj, moja greška. Čekaj. Ajde ti kaži rezultat dok ja nađem. Pa ne znam se, ja čekam da vidim sudiju. Sudiju? Navučeš na tanak led. Anthony Taylor. Znači, faulovi plus. Faulovi plus. I jedan penal za City. Dobro. Pa midi, da ti kažem, evo sad ovako, moram mali elaborat da ti uradim, neću dugo vezano za to. Toliko sam razočaran, a to ne ulazi u neke druge segmente razgovora, ali toliko sam razočaran kako igra Arsenal u poslednje vreme, kao veliki navijač, da mi prosto sramota da kažem da neće da izgube. Dobro. Imajući u vidu i kako City igra i taj, što bi ovi sad rekli, momentum, jel? Ali ću ja ipak reći 1-1. Znači, to ne bira razum nego srce. Tako je. Tako je. 1-1, što nam je dovoljno, i broj faulova 17. Kako si me zajebao. Pripremao si me za 3-0, ali ću ipak reći 1.
1-1, dobro, ja ću da kažem, ajde, 2-1 za City i reći ću, broj faulova ću jedno 25. Dobro. Na primjer. Dobro. Kad smo kod Arsenala, što igraju tako, brate? Ne znam što se događa. Pazi, kao da nemaju kao da su izgubili samopoznanje Ti potpuno. pogledaš, nije samo rezultati su jedna stvar. Igra u poslednjih nekoliko mesec dana, ajde, jeziva. Ništa. Iako si išao na tu čvrstinu ili to nešto, opet si imao te neke prekide, te neke kornere, gde si materializovao sve ono što možda nisi uradio u napadu u drugim nekim akcijama. Ste primetili da oni sada te kornere uopšte ne forsiraju? Ali čekaj, moguće da je taj pritisak javnosti, taj, da kažem, against modern football, toliko uticao na Artetu da on sada zapravo odustaje od toga? Ne znam šta se... Vidi, nije daleko toga da ne rade nikada. Imaju neke kornere da se nabije njih, 10. Ne znam šta se događa, znam samo da su drugačiji, da su psihološki očigledno uzdrmani. Ono što su ispadali u kupu ili izgubili ubedljivo, to je jedno. Ali ovi porazi od Bormuta sada, znači ja razumem da oni ispadnu od Southamptona u kupu, okej. Da se fokusiramo, kraj sezone, da se fokusiramo na ova dva. Ali ti, znači da imaš, samo treba da dobiješ, pa čak i da ne izgubiš, ali da dobiješ kući, znači na svom terenu, kod kuće, da dobiješ ekipu... Zajebanu ekipu, ali ti ćeš da budeš prvak te lige u kojoj igra ta zajebana ekipa. I to moraš da dobiješ. Znaš. I sad, da to dobiješ, ti si gotov. Ti si sad izgubio i ti sad, ovi će, ako te dobiju sada, gotovo. Da, mislim, Guardiola drži, dobio se utakmice, gol razlika njihova. I to je to. Pa ne znam, stvarno ko da... To se ponavlja istorija, znaš, ono. Pa dobro, vidio se ovaj mim sad, mislim, ja sam i gledao u direktnom prenosu, sam video sa flašom, ono, bottled, što im je imaju taj izraz bottled, znaš, kada čokuju, kad se useru, znaš, ono, kada i kao tako stalno gube i onda je City navijač iskapio, znaš, ono, tu flašicu i to je postao, ono, totalni globalni mim, ali ne znam, nekako stvarno ne znam, ako se desi stvarno da čokuju ovo i da ne dobiju, A opet što se tiče ovog drugog, oni su prošli do polufinale samo zato što su imali tu sreću da igraju ipak sa Sportingom, koji opet, bez da ih podcenim, nije taj nivo kao ovi ostali. Ovako kako igra Arsenal, koji se opet i mučio sa Sportingom, znaš, 1-0, 0-0, to su ono... Ali me vrlo zanima kako će dva destruktivca da se sada ponašaju i kako će to utakmica... Pazi, sinoć igram Arsenal i sad gledam malo na telefonu, sam bacao pogled, vidim samo rezultat, s druge strane gledaš ovaj blockbuster i gledaš ovo potpuno drugo. Kako to radiš? Na telefonu gledaš... Na televiziju, gledao sam na TV-u, mrzim je da prebacujem ono... Ne, ja gledam TV i laptop. Meni je TV i laptop. Nisam sinoć laptop, koristim nego telefon dovoljno bio, neki put koristim laptop, ali u suštini, to kad imam i basket pride, pa moram da, znaš, bacim... Dobro, sad već ali, velike tajne kad imaš multi... Da, ali u suštini sam izabrao ovo, naravno... Pa kako ne bi posle 35 sekundi ovo... Pa ne samo to, nego to je sve prštalo... Ne pričaš o Bayern Real, da, to kad je sve prštalo, bar prvo poluvreme. Ne, zato što je u Madridu počelo isto sa golom odmah na početku. Isto i to, pa mislim, možemo da primenimo ono kao matricu na obe utakmice, i prvu i drugu, znaš. Ali vidi, sad, ajde... Čolo više nije destruktivac tog tipa, znaš. Vidi, zaista su evoluirali u nekom smislu u poslednjih par godina, jeste, da, nego ja sad kao ono malo... Ostalo je. On je titule uzeo tako. Pa te bije glas. Konkretno sa Godinom pominjanem je uzeo, znači, titulu tako što je skočio na Camp Nou, dao gol glavom i uzeo titulu u Atletico Madrid. Tako je te godine postao šampion. Tako je. U poslednjem kolu kad su odigrali 1-1. Ali vidi negde, znaš šta, sad ja gledam ovako, tebi Atletico Madrid samo kod Simeonea ima koliko finala, dva, da, i ono se vratimo u 70. imaju još jedno finale kada je Luis Aragonés, sećaš ti toga, ne sećaš se, znaš ti to pravilo?
Ja mislim da je to poslednja bila. To je 74. I Luis Aragones, sećaš ga se, kornjača, koji je, ako uzmeš sad pa nađeš na YouTube-u, to je finale sa Bayernom, koji ima kosu do ovde, nešto ono kao ludilo, i on je dao gol u ako se ja ne veram, 120. minutu. Odnosno, da li je bilo 0-0 pa 1-1, produžeci su bili, ili da u 90. sad sam pobrkao, ali u svakom slučaju je bilo nerešeno. I to je poslednja utakmica u kupu šampiona, gde je bilo nerešeno, a da se ne pucaju penali. Nego je igrana nova utakmica i posle 2 dana ih je Bayern dobio 4-0. I to je prvo finale Atletika, tadašnje kupe šampiona, ali i posle ovo sa Simeonom što su izgubili 2 puta od Reala, tako? Oba puta od Reala. Oba puta od Reala. Pa do, ali... I ono 2014. kad su bili bukvalno delili ih sekundi od titula. Sergio Ramos dao 90 minuta, znači, da. Ali stvarno je bilo, ali u principu ih je Barsa odvalila. I da nisu bili ovi crveni kartoni, ja mislim da, znaš, da... Pa jeste, ali, znaš, to su sad sve, kad imaš te utakmice, u 2 utakmice se sve sabere i u prvoj utakmici su oni prelako poveli sa 2-0. Pa zato što su dobili crveni karton kad u prvom polovremenu... Jeste, ali opet, šta znam, nije mi Barcelona toliko dobra i bit će prvak Španije, ali mi nije toliko dobra koliko mi je bila prošle godine. Dobro, da, mislim, vidi, Atletico je izbacio Barsu i u kupu. I kupu su ih izbacio. Ali to je ludilo bilo, 4-0 pa 3-0 revanšu, znaš, pa nekako... Ali okej, Čolo nalazi način kako da dobija svaka čast. Ali imaju, mi smo komentarisali da će oni odigrati 5 utakmica u 20 dana ili mesec dana. I to je sad ti kad igramo, ja igramo sad, ne znam, osim tenisa, to te ne bi dobio nikad, ali... Ostalo bi bilo kidenje. Ali igramo, recimo, šah. Ne možeš da dobiješ, znaš, mislim, ne možeš da dobiješ svakog jednog istog... Pa onda jednu partiju malo laganije pristupiš, hvala Bogu, kao što je bilo u prvenstvu, sve jasno. Erik Garcia, kada je dobio crveni karton, ulazi u tunel i baca dresa. Svi da taj trenutak. Ja to ne mogu da shvatim. Ja da sam Barca navijač, ja bi ga... Znači, dres se ne baca, brate. Šta god, koliko god da si besan, dres se ne baca. On je izašao, skinuo se i ovako bacio dres. Iz besa, sve razumem, majstore, bolje onda polupa i ogledalo ili već ne znam šta radi, nema bacaš dres. To mene toliko nervira da nisam navijač Barcelona, nisam ničiji navijač strani, ali kad vidim tako nešto, to mi je doviđenje. Zato ti menjaš dresove. Lako menjam dresove. Nemam problem uopšte, ali majke mi, nemam uopšte problem. Belo, crveno, crno-belo. Pa vidi, to je dobro, ajde sad, znaš, pretpostavljam da i on sam posle ja kao, znaš, ali valje je to taj trenutak emocije, besa, ne znam, bacim. Ali vidite, sad prelazimo na bitni trenutak. Ti, kao profesionalac, moraš da budeš u svakom trenutku svestan svega. Zašto kažem? Zbog ovog crvenog kartona Reala. Dakle, ti dobiješ crveni karton na najgluplji mogući način, ali realno najgluplji mogući način. Znači, sa jedne strane, Slovenac sudija, mislim da stvarno nisi pokazao osjećaj kada daš zbog toga crveni karton u ovakvom trenutku, jer bez obzira što se kaže da su pravila uvek iste u svakom trenutku i u svakoj situaciji, nisu. Nekada moraš da ostiš da ipak ne smeš to da radiš. Po meni prestavno... Kome ne smeš Realu? Ne, bilo kome. Po meni je apsolutno, znači, zaslužio, iako sam ga sve vreme psovao ili navlači za Real, i sad se svi da se bave crvenim kartonom, a neće se bave faulom kod drugog gola Reala, koji nije postao. Čekaj, faul... Slobodan udarac Alda Gulen koji je dao sljedećem gol, je faul pre toga, znači, apsolutno ne postoji. Uzmi utakmicu pa pogledaj. I onda ona kontra Reala, onda onaj Ridiger koji je trebao dobiti crveni karton i tako dalje, i tako dalje. Znači, ti imaš masu stvari. Po meni je fenomenalno sudio. Kamavingu bi, ajde, to ja bi sam malo preterio, ja bi ga udaljio pre ulaska na teren zbog one frizure, ali to je druga stvar. Ali, brate, to sad su digli, onda se javlja Gonzales i Turalde, kako se zove sudija, kao ne može na tom nivou. Na kom nivou ne može? To što Real Madrid, koliko si puta gleda utakmicu da se to dešava protiv Real Madrida,
pa nikom ništa. Ne, ja mislim da nije bitno koje je pitanju, mislim da u tom trenutku to ne radiš. Kao sudija mislim da ne radiš. U svakom trenutku treba radiš, jer ne delimo utakmice na značajnije i manje značajne, pravila su pravila. Ja mislim da se deli. Ja ne. Ja mislim da se deli. Ja apsolutno podržavam odluku da da žuti karton, odnosno drugi. Tu se ne slažemo. Jedino što mi nije jasno, da li je bio svestan da mu daje drugi žuti karton. Da li je to drugi? Prvi mu je bio 6 minuta pre toga. Sudeći po njegu... Tako da, onda si baš loš sudija ako nisi znao da si mu dao. Onda jesi, ali po njegovom govoru tela i govoru face... Ali vidi, Gojko, vidi, ako kažeš da su pravila uvek ista, onda je nebitno da li si imao žuti karton pre toga. Dobro, naravno. Ja kažem, njegov izraz lica, ne kažem ja da, nego ne, a druga stvar. Ali to ne... A još jednu stvar hoću ti kažem. Uopšte nisam siguran koliko je taj crveni karton odredio da posle 29 sekundi dečko dao onakav gol. Pa dobro, to su hipotetičke stvari, ali ne bi verovatno bio u toj situaciji da da takav gol 20 sekundi kasnije. Niko to ne zna. Naravno. Niko to ne zna. Ali to ne abolira Kamavingu. To hoćeš da kažem. Ti si dobio žuti. Brate, ti kao profesionalac moraš da znaš da ne smeš da radiš takve stvari. Apsolutno. To je nevjerovatno. Da si vidio Snajder šta mu je rekao. Pa to. Pa jeste, ali apsolutno je Snajder u pravu. Moj brat Vesli. Da sam ti pričao kad sam bio kod njega u Dohi? Nisam. Ne. Idem ja u Dohi i treba da uradimo neki intervju sa Snajderom i sad tu nam neki lik organizovao da treba da odemo kod njega i čekamo ga u holu nekog hotela. Čekamo ga pola sata. Dobro. Ja sam u fazonu, ja, brate, ne mogu da... Mislim, imam taj malo, to nije... Ja nemam taj novinarski, predatorski, ja sam u fazonu, ko te jebe, idem. Da. Znaš. I ja da krenem, međutim, ajde kao sačekamo i dolazimo, mislim da smo sat vremena čekali i kao, evo, zove vas Vesli da dođete. I dolazi ti po nas i vodi nas do njegove gajbe koja se nalazi na praktično plaži. I brat Vesli sa Ćaletom tu dolazi i umesto da slaže, kaže, brate, izvini, spao sam se, znači ne znam gde sam. Već mi je tu dobio plus. Sedi, pivo jedno, pivo drugo, cirka, viske, šta god. U Kataru. U Kataru, brate, u Kataru. Kreće takva priča, toliko otvoreno, toliko normalna. Tu mu dolazi ekipa. Celo ekipi je platio njih 10 da dođu na neku žurku, nemam pojma, što će da se roštilja i partija od 3 dana. Znači, fenomenalno je bilo. Tako da, brat Vesli, što vam kaže, potpuno sam za njega. Sjajno. Dobro, mislim da vidi, okej, izjava mu je... Možda malo prejaka, ali mislim suštinski tačno. Da. Bar po... Vidi, to ti kažeš, ne slažemo se. Znaš, svako od nas u takvim situacijama, kad utakmice ima svoj ugao gledanja ili nešto, znaš, ono... Ali suštinski meni je jako žao što se to dogodilo iz prostog razloga što ovde i dalje negde minimizuju Bayern, koji po meni, ja jedva čekam da vidim ovaj duel u polufinalu, minimizuju ga, opet s druge strane... Izvini, gde ga ne kod nas, nego generalno. Generalno, da. Opet, s druge strane, mislim da su ovo bila i onaj prvi meč koji je Bayern vodio donalo, pa ih je Real posle onako stizao. I ovde da je Bayern bio toliko ofanzivan, pa posle vrlo strpljiv, znaš, ono što mi se negde dopalo, i što smo gledali jedan zaista spektakl, znaš, 3-2 prvo poluvreme, bez obzira nisu gde ti imaš do 2 minuta pre kraja imaš produžetke u najavi ili čak šansu da Real da drugi još jedan gol da ode i na kraju se obrne gde Bayern pobeđuje na toj utakmici, tako da i dodao bih da sam uživao u prvih 25 minuta drugog poluvremena utakmice na Anfieldu. Da, čekaj samo da, si čuo da je Florentino Perez ušao u slačionicu posle. Ne. I da je rekao, navodno, je samo rekao Ardi Guleru, ti, dečko, izađi, jer ti si ti nisi zaslužio da ovo čuješ, a onda ih je sve kao na ribu. Nisam, ali vidi, ti kažem jednu stvar, može onda da zatvara slačionicu, da im priča šta hoće. Sam je kriv. Sam je kriv, drugo, dozvolio si da ti ovaj cirkuzant vršlja po klubu, doveo si jednog od najperspektivnijih trenera, sigurno, nisi stao u njegovu stranu, nego si dozvolio. Pre toga si napravio skandal sa zlatnom loptom iz istih razloga što ćeš i sad držiš govor
uopšte ga ne želim i mislim da je dobra stvar da Real i Barcelona jedne godine ne igraju u polufinalu, da to bude dobra stvar za Ligu šampiona i za ceo evropski fudbal. A dobro vidi, a Real drugu sezonu za redom nema Bez trofeja. To nije lepota? Jeste. Nešto je realno nego prosto. To zapisano negde, ne znam, Mojsije, onih 10 u onoj tabli, jebote. Šta ćemo s Neuerom, jel? Pa mi on će u penziju već najavio, mislim. Pa ne, on je rekao da će da razmisli, ali sad posle ovoga vi stvarno... Pa vidi, to je samo trenutak dekoncentracije, da onda ima 23 godine i da napravi ovo, niko ne bi rekao, znaš, kao ti si za penziju. To je prvi gol. A šta ćemo sa drugim? To se Neuer stalo nikad ne bi desilo. Sinoć sam pokušao da razumem alibi objašnjenje, ne njegovo, nego ovih stručnjaka koji analiziraju u studiju. Pa znate to kad tako šutira, pa kao ne svaljuju krivicu na njega. Po mom mišljenju, on je... To mu na ruci da... Stari Manuel Neuer bi ovako uhvatio tu ruku. On bi to vratio ko Bresku, znaš. Da. Tako da... Vreme. Ali nemojte zaboraviti da je taj isti Neuer i na ovoj utakmici, a i na onoj prvoj u Madridu imao nekoliko sjajnih odbrana. Jeste, ali seća se šta je uradio u Bundesligi, ono, protiv Hamburga, pa protiv Freiburga, valjda. Ne postoji golman, ili postoji vrlo mali broj golmana koji nisu napravili nekakav kiks. Nisu sporno, ali sve mu se češće dešava. Prosto došlo je, ali Bayern nema, ovi Urbig mali je, mislim, nije baš kapacitet da bude... Pa oni će da nađu neko, kao što su Neuera posle Kana našli, Neuera su doveli Šalkija i evo, brani koliko, 15 godina. Ali suša malo, suša sa golmanima. Pa suša, pa vidi, znaš... Pa si vidio Lunjina kod gola. Vidio sam i Lunjina, to mi je tek ne objašnjio. Znaš. I sad je opet pitanje da je bio tu Courtois, da li bi, ko bi prošao, jer bi Courtois onaj gol sigurno ne bi premio. Pa on bi pomeo se ispred sebe. Znaš, tako da, znaš kako, to ti se sve otvori, da je ovo, ali nije ovo, ali da je bio ovo, nije ovo i tako dalje, znaš, ono... Dobro, šta si rekao na Anfieldu? Žao mi je isto, sad može pričamo o tome, meni je onaj penal koji je dosudio sudija, prelomio, pa poništio, prelomio mi je da je ostao pri odluci, a mogao je, 50-50 je bilo, kontakt je bio blag, ne znam. Momentom bi se prebacio. Da, ali vidite, to je u jeku Liverpoolove dobre igre i inicijative. Najbolje njihove igre u tom dvomeču. Da, i ti imaš to i posle toga imaš još jednu šansu u ovoj odbrani i u kontri Dembele daje gol i gotova priča. Da je Liverpool igrao neke utakmice ovako kako igrao protiv Paris Saint-Germaina u ovoj sezoni, mi sad bio kandidat za titulu u Premier Ligi. Razumeš, oni su mašina, ali, kažem, uopšte nisam siguran da će tako lako s Bayernom. Ne da će lako, nego ja tu na Bayern. To je lagano naginje na Bayern. I žao mi je što je taj deo kostura napravljen tako da si ti imao, ne znam, Real City, pa si imao Real Bayern, pa si imao Chelsea, Paris Saint-Germain, pa Paris Saint-Germain, Liverpool, i sad ćeš imati Bayern, Paris Saint-Germain, a ovamo neki čobani budale, znaš ono kao, Arsenal, naravno, ja bih voleo i volim i Atletico Madrid i drago mi je da je to, ali... Dobro, i ovo mi je super polufinal, iskreno, Atletico, Arsenal mi je baš onako... To mi je okej. Ne, oba su mi super. Biće u redu to sve, moglo da bude i Barcelona, znaš, moglo da bude i ne znam tu i ko se tu nalazi u tom delu, ali su napravili tako neujednačen kostur u smislu broja favorita s jedne strane, odnosno na broj favorita s druge strane kostura malo nije ravnoteža bila, ali dobro, i ne mora. Pravljenje žreba. Ja volim kada u završnici nema klubova iz iste zemlje, meni je to gotovo. Ja voliš kada u završnici nemaš Italijane. Pa ne volim, volim da vidim njih. Ja ne volim što recimo nisu na svetskom prvenstvu, ali volim kad ih nema u završnici njihove klubove. Ja volim velika imena u završnici, ali dobro. Pa velika imena da, ali ako ti u velikom klubu više ne igraju velika imena igračka, džabe. Dobro. Teo sam ti kažem još jednu stvar. Da, ko su ti brevinari, luzeri? Pa vidi, s obzirom na sve ovo što smo malo pre pričali, a odnosi se na period od nedelju dana od prethodnog našeg druženja, meni je, bez obzira na plasman u polufinale, luzer mi je Arsenal. Pre svega mislim na onaj poraz od Bournemoutha, koji nije smeo sebi da dozvoli, i ako na tome dodamo ovo loše, zaista negledljivo fudbalsko izdanje, što bi rekli, onda mi je to, nekako su mi oni
Dobro, a Vineri? Vineri, imao sam nekoliko dilema. Juče sam pomislio da će Viner da mi bude Arda Güler, posle onog 2 gola što je dao. Kad pređeš na pravog Vinera, moram da ti kažem da se meni, iako možda u Realu nekako previše se oslanjaju na njega, on je strašan igrač, nema šta, ali još ima da sazri i bit će strašan fudbaler. Znaš šta se meni sviđa kod njega? On je dečko, toliko je normalan, toliko je prizeman, toliko je... Nema skandale, nema one objave, nema žurke sa Güleru, naravno. Da, pa je dobio crveni karton sinoć. Ne, nema veze, prosto pričamo ovako o lifestyle-u, znaš, koliko je tu nekako, ne znam, super mi deluje za sada, sad da li će da se to malo onako nekako, znaš, ode, ali... Da, pa ja sam imao, znaš, tu, ja mu nisam želeo da, ajde sad kao da apostrofiram, i onda sam, kad sam odustao od Gulera, ili ipak Bayern prošao dalje, onda sam imao opciju ili Bayern ili Paris Saint-Germain, na kraju su odlučili ipak za Paris Saint-Germain, iz prostog razloga što su pokazali jednu dominaciju, gde su, evo, 2. godinu za redom ulozi profesora premier ligaškim klubovima, gde su i prošle godine imali 3 i ove godine, tako, 3 za redom ili koliko već, i da to očas posla završavaju, tako da su mi oni Vineri, zaista će biti meni bar uživanje da gledam to polufinale. Mislim i ovo drugo, ali to mi je nekako onako, ako neko može Paris Saint-Germainu koji je apsolutno zahuktao i apsolutno u fenomenalnoj formi, Luis Enrique svaka čast na tome što, evo, 2. godinu za redom tempira da oni prvi deo sezone, prvu fazu onako jedva uđu u onu nokaut i kad uđu to je čišćenje, a opet mi Bayern deluje, sad jedini njihov problem je što recimo im nedostaje Musiala iz top forme, tek se vraća pomalo i vidi se da još to, ali juče dao, visio kako je loptu dao recimo kod ovog, tako da... Samo zaređe malo. Za malo, pa to mora. Čestitamo Paris Saint-Germainu na nagradi. Malo ružnije teme, pre onih baš tužnih, imam jednu kritiku, a to je za Sebastijana Poltera. Dobro. Koji je dao intervju da li klubskom TV-u ili klubskim novinama Eintrachta, odnosno Braunschweiga, gde je rekao da bi se Partizan i Zvezda borili za opstanak u Bundesligi. To je nešto što ne radiš. Isto kao što ne bacaš dres, tako ne možeš da kažeš tako nešto za svoj klub. Čak i ako misliš da je istina. Dobro, ja prvo, znači, verodostojnost toga opet... Ne, preneto se, okej, znači to je, ali da li on mislio da to neće doći ovde kod nas ili već tako u današnje vreme kada sve putuje sa to brzinom? Ja ne znam da li bi se Partizan borio za opstanak u Bundesligi, Zvezda sigurno ne bi, što je pokazano na terenu. Čak i da jeste, to ne smeš da kažeš. Ali ne smeš i da kažeš, da. A druga stvar, ne znam. Znaš, jedno je ljubav prema fudbalu, jedno je ambijent i jedno je atmosfera i što ja volim, recimo, gledam tu Cvajtu iz koje je on došao, a taj njegov Eintracht Braunschweig, nekada šampion Nemačke, sad dole i bori se za opstanak. To je jedna stvar, ali kvalitet fudbala u Cvajti je smešan odnosno kakav je bio, pa čak i kvalitet fudbala u Bundesligi nije više kao što je nekad bio, bez obzira što je jači nego u Srbiji, naravno. Nebitno, malo se oprao. Ali ti to ne smeš da kažeš, to se slažem. Malo se oprao, što je rekao da je derbi, večiti derbi, da u Nemačkoj ne postoji tako nešto i da to apsolutno svako treba da doživi, da vidi ono i tako dalje. Ali i dao je strašan gol od Novom Pazaru je dao i sve super, ali nekako te stvari to je... Dobro, da ti kažem, mislim da... Doći nam Ljuba Vorkapić, to divno. Na Partizanov napadač koji je nekada nosio... I Vojvodine, naravno. I Vojvodine, naravno, ali on je nekada igrao tu gde je Polter igrao, pa ću možda pričamo tako o tim vremenima. Da, ali hoću ti kažem da evo... Opet, šta god da je pričao, nekakvi igrači koji dolaze iz tih ozbiljnijih, da kažem, fudbalskih zemalja, iz Nemačke, iz, ne znam, Francuske, sećaš se Leta Leka kada je došao u Zvezdu pa je davao silne intervjue francuskim medijima,
o Srbiji, o Zvezdi, znači, to negde ipak to pomaže, negde je popularnost, neko to tamo čita, gleda, pa će sutra opet neki Nemac da dođe, pa će opet neki Francuz da dođe, tako dalje. Nije to, ali se slažem s tobom da to ne treba. Nije primereno. Poginuo Alex Manninger, užas. Jezivo. Evo, to smo danas videli. Ma dobro, šta se kaže? Mislim, šta reći, tragedija i ti pružni prelazi, to uzima danak i ovde i u inostranstvu i tako dalje, ja bih, baš mi žao. Voleo sam ga i kad je bio u Arsenalu, ako se sećaš, kad je menjao Davida Simena, one jedne sezone na par utakmica, kada se Arsenal borio za tamo, ne znam ko, pred kraj 90-ih i nešto, i tad sam ga zapamtio, posle i u Juventusu bio jedno vreme i tako, eto, mislim, ne znam. A ovo što sam teo ti kažem, ja tu nije samo Alex Manninger napustio nas je naš kolega, dragi, i ja zaista, evo, moram da ga pomenem ovde, Saša Mikić, s kojim sam dugo radio i bio jedan i dobar čovjek i dobar novinar, eto, i laka mu zemlja. Saša je bio punker, rocker, veliki šmeker i onako jednog suptilnog rečnika i malo možda usporena, ali onako bio je na muštiklu, ono kada puši cigaru i tako. Da, neka mu je laka zemlja. Teo sam da te samo još na kraju pitam za šta kažeš za ovo što je ova gospođa Eta postala trener Uniona? Etu sam ja komentarisao kada je Bjelica bio i radio sam obe utakmice u koje ona bila, i tada je bilo u stručnom štabu, i obe utakmice koje je vodila kada je on bio suspendovan. A sada je prvi put trener. Sada je prvi put zvanično postavljen za trenera i to je zamenila jednog ludaka koji je onako bio, kad kažem ludaka u pozitivnom smislu, Baumgartner, odnosno Baumgart, sećaš se iz Kelna, i tako dalje. Peaky Blinders kačket. Tako je, Peaky Blinders kačket i želim joj, nemam nikakvu predrasudu u tom smislu, znači, apsolutno nemam predrasudu. Zašto, ako, mislim, dolazimo od toga da imamo sudije, zašto ne bi imali trenera i tako dalje, tako obrnuto, mislim, ajde, okej, ne možeš da staviš da igraju jedni protiv drugih iz očigledno fizičkih razloga, ali sve ostalo je ono. Tako da nemam problem s tim da bude trener. Sad, kako će se ona snaći, to je Kako se snalaze naše koleginice u redakciji? Tako je. Jako dobro. Tako je, jako dobro. Tako, ne, u ovom smislu, ali ona je, pazi, ona je bila nemačka reprezentativka. Ne, mislim da nije igrala je za mlađe selekcije, mislim da nije, ali uzela Ligu šampiona, uzela sa nekim, ne znam s kim. Ali, znaš što, meni je super, moguće, meni je super zato što ja sam veliki ovako zagovornik sporta, kulture sporta kao jedne fenomenalne stvari i to što ona trener, znaš koliko će devojčica da natera da se bave sportom. Znaš, meni je, ok, imamo i Ducija Simonovića i neki njegove stave sa kojim se čak i slažem, ali generalno sport po meni je jedna fenomenalna stvar i gledam iz te perspektive da će to stvarno da... Znaš ti koliko će klinki da se sada čekaj, ako može da bude trener Bundesligaškog kluba, pa mogu ja. Pa fudbal, pa ovo, pa ono i tako dalje, ne znam. Meni je to nekako ta polazna tačka, pa onda dalje. Slažem se i reći ću ti još jednu stvar. Ti se sećaš da su, recimo, Amerikanci, mislim na Sjedinjene Američke Države, u muškom fudbalu se trude, pa tu kad uđu na neku osminu finala svetskom prvenstvu ili to je super, ali i napreduju, ne može se reći. A u ženskom fudbalu su vele sila. A iz prostog razloga što je masovnost u pitanju, što su oni u školama, u školskim sistemima i tako dalje, i devojčice su išle mahom da igraju soker, odnosno ovaj naš fudbal. Kad smo kod toga, izgubili smo od Italije 6-0 u kvalifikacijama, ali dobro, to je Liga A, ti si među 16 najboljih reprezentacija. Kome smo uzeli bod, sad slagajući te, Danskoj ili Švedskoj? Švedskoj. Što je samo po sebi već super rezultat. Ali ne možeš da se meriš baš, pa i u muškom fudbalu kada izgubiš, neki put kad naletiš tako izgubiš ubedljivo, što ne znači da sledeći put neće prođeš bolje.
Ajmo da prođemo kroz derbije za vikend. Jel ima neki domaći derbi? Nema. Kako nema? Pa nema, mislim da ti je Zvezda Čuka ili, čekaj sad što ti kažem. Zvezda Vojvodina. Izvini, Zvezda Vojvodina i... Pa dobro, kažem prvi i drugi. Pardon, izvinjam se. Izvinjavam se, da, Zvezda Vojvodina i Partizan Železničar. Da, Čuka saradnik. Zato što znam da je ono što smo pričali ti... U prvom kolu, tako. U prvom kolu, prvi i drugi, umesto da igraju u poslednjim, ali dobro. Jeste, izvinjavam se navijačima Vojvodine, apsolutno. Mislim, derbi, koliko je, 13 bodova je... Dobro, ali znaš, s obzirom na to da ti je Vojvodina 2 puta dobila Zvezda ove godine, sigurno će Zvezda imati motiv da ne izgubi 3. put, odnosno da pobedi, da pokaže da to što je prva je zasluženo prva, Vojvodina opet da... Drugo mesto Lige Evrope, kvalifikacije za Lige Evrope. Tako dalje, i to je tako da jeste, da. Upravo si potpuno i izvinjavam se. Ali u Engleskoj imamo, dobro, City, Arsenal, ajde, to smo prokomentarisali. Chelsea United i... Chelsea United. Liverpool-Everton. Chelsea je dao 7 golova Port Vale-u, a na 4 utakmice između toga nije dao gol, valjda. Pa to mu je mera, Port Vale, to mu je društvo. Brate, ali su baš su kalirali. United i Chelsea, znači dva koji su kalirali, United je taman krenuo, sad izgubio lica i opet se... A Chelsea treba za Ligu šampiona, oni ne odustaju, još uvijek mogu da se domogne Ligu šampiona. Tu se bore svi, Chelsea, Villa, United, Liverpool i... Evo, Everton-Liverpool. Eto, Everton-Liverpool, da. Igraju prvi put na novom stadionu. Ali dobro, to je stvarno, to je derbi koji je... Prijateljski derbi. Pa da, stvarno tako ga i zovu. I stvarno, ja sam bio, to nema nikakav ambijent nekog gradskog derbija. Ja nisam bio na utakmici i kad sam bio davno u Liverpoolu, znam otprilike preko Stanley Parka da su jedan i drugi stadion, mislim na Goodisoni, 7 minuta laganog hoda. I kad sam bio na Anfieldu, znači vidio sam, nisam išao na Goodisoni, ali sam vidio gde. Jeste. Ali, Ne, ali navijači sede jedni pored drugih, potpuno su, znaš, nema problema, nema ničeg. Imamo u Italiji najinteresantnije Napoli-Lazio, što zapravo i nije toliko zanimljivo, jer Inter pobjegao na 9 bodova, sad kada je dobio Como, ovo što je krenuo 2-0, dobio 4-3 na kraju, tako? Mislim da je to, tako, tu nema šta. A Lazio igra polufinale kupa sad protiv Atalante, tako da to, eto, čisto po imenima, onako najzanimljivija utakmica. Imamo finale kupa, kralja, Atletico Sociedad. Vidiš, pazi taj paradoks. Dakle, Atletico je izgubio 5 od poslednjih 6 utakmica u svim takmičenjima. Igra polufinale Lige šampiona. I ludio. Igra polufinale Lige šampiona, igra finale kupa, bit će treći, tamo igraće Ligu šampiona ponovo, kako god. Pa da. I pritom je u poslednjih, ne znam koliko, iz 2 takmičenja izbacio Barcelona. Znači, pazi. I imamo Sporting Benfica, što je naravno veliki preozbiljni derbi. To je El Clasico njihov. El Clasico, naravno. Svaka čast sportu, ali Sporting i Benfica su i tu si... tradicionalni, duža je tradicija tog Porto se posle pojavio i svaka čast je, naravno, i 2 puta prvak Evrope i tako dalje, sve, ali... I si, znači, Porto navijaju za Benfiku. Jer onda... Pa da pobegnu Sportingu, realno Benfica ne može da stigne Sportingu. Pobegnu Sportingu i da budu prvi, mislim da je Porto ove godine... Negde je kod njih dobro što se tu menjaju, znaš. Benfica, Sporting, Porto... Sporting je sada vezo titule, to se... Sad će malo Porto, čini mi se da ih udape, će onda opet dođe period Benfica i tako dalje, i tako dalje. I niko više. Jedini njihov problem, znaš ko je poslednji prvak koji nije od njih troje? Pa ovako, ili je Belenenšeš, onda je... To mislim da je to 92. godina. Bovišta. A? Bovišta. Bovišta. Da. Znaš zašto? Ali to ti je 5 šampiona u Portugaliji, u istoriji. Da, 5. Niko više nije uzema titulu, samo njih. A znaš ko je igrao tada za Bovištu? Ne. Napadač, podsjeti me. Pa igrao u Chelsea-u. Znam. Crnac, bre. Tako je. Podsjeti me. Tad se zvao samo Jimmy. Hasselbein, bre. Jimmy Foyt, bravo. Tako je. Evo ga. Ajde, majstore. Merkur X tip slavi, ti dobijaš
Za rođendan smo spremili džak para iz Džaka delimo svaki dan u lokalu i online. Ljubo, dobrodošli za naš šank. Dobar dan, bolje vas našao. Za ovim šankom se pije svašta, ali Ljube ostaje na vodi. Kaže Ljuba, kaže, ne pijem više, nekad sam bio nestašan, ali više nisam, kaže, sad sam dobar. Pa dobro, pitanje je sad koliko je to ispravna odluka, ali neću da se petljam u goste. Ja za sad mislim da jeste, ali vidjet ćemo šta će doneti. Vidjet ćemo u trenucima oče, šta će se desiti. Ja se bude malo neki šalim. rođendan, neka svadba, da se i desi. Ljuba je ko Benjamin Button, znaš. Ide obrnutim redom. To je dobar recept. Pa vidi, to ti je odlična stvar. Kada sam igrao, onda sam pio. Kada sam prestao da igram, prestao sam i da pijem. To ti kažem, Benjamin Button, tačno. A to, kad si igrao i kad si pio, s obzirom na to da si bar, što se kaže, trofejan, jel, u ovdašnjem fudbalu i da si ostavio nekakav trag i u Vojvodini i Partizanu, koliko je to bilo redovno, koliko je to bilo zapravo pravo pijenje? Pa dobro, nije to bilo pravo pijenje, ali tako pričamo, jel, to je uvek... Šalim se, naravno, nego uvek se postavlja pitanje, ima igrača kojima se priča... Naravno, ali znaš, ono kad te vide u gradu, pa kad ostaneš duže, ono, znaš, onda je to, odmah se sve naduvava. Pa to ne mora da budeš fudbaler, možeš budeš novinar, to je isto to. Tako je, da. Sa tim što se ne naduvao kad sam novinar. Boga mi se naduvao. Kod novinara je to drugačije. Ne, Boga mi se naduvao, pusti to. Ne, pa dobro, znamo one pričice da ste se skrivali iza zvučnika u diskotekama kad vas je Ljupko jurio i tako. Mislim, to su simpatične anegdote. Da, ali vidi, to je anegdota jedna, ali koja je stvarno istinita. Bili smo Siniša, Mihajlović, Slaviša, Tanja i ja. Izašli smo u jednu diskoteku i ostali smo duže, naravno. U Novom Sadu ili? U Novom Sadu. Ta diskoteka se zvala Area. I neko je dotrčao do nas i rekao nam je, ulazi Ljupko. A Ljupko je voleo da ode tako malo da se prošunja, znaš, i da proveri gde su mu igrači. Tako da je pola ekipe skoro bilo u diskoteci. I mi se sakrijemo iza zvučnika. I on je čovjek ušao unutra, ono muzika, on gleda, ne znam gde se nalazi, prođe pored nas, vrati se, izađe napolje. Tako da smo tu dobro prošli, ali smo mu to posle rekli. Pa dobro, naravno, ali mislim da baš pričamo o tome kako zapravo dobar trener treba i da oseti puls ekipe, jel tako? Onda vam je to, ne znam, na neki način zamerao, onda bi vam oduzeo jedan deo vašeg identiteta. Pa to je, u stvari, to ti je odlika pravog trenera. On mora da osete igrača. Znači, on tačno zna kad treba da nas stegne, kad treba da popusti. Ljupko je bio odličan trener, Ljupko je bio, ne bi napravio te rezultate da nije. Da. Ali opet, taj senzibilitet mora da ima ne samo trenerski, nego, što bi se rekao, i ljudski. Vidi, Ljupko ti je bio ono stara ta garda tih trenera, znaš, Ljupko ti je bio onako malo, znaš, malo drven. I kod Ljupka se znalo, znači to mora da se prođu pripreme, da se prvo ekipa spremi kako treba, a kod njega su pripreme bile paklene. Svake njegove pripreme, to ono ko prođe, taj priča o tome. I na taj način, kad je spojio nas, mlade, i ovih par igrača, kao što je bio Šele u Vojvodini, kao što je bio Šapura, Svetozar Šapurić i tako dalje, i nama dao šansu mladima, koje je on procenio i koje je on selektirao, pa to mu je na kraju donao rezultat. Pazi ti sad, evo, pomeni Ljuba, zamisli ti danas da imaš jedan tim u Srbiji, a da nisu Zvezda i Partizan, da ti igraju Ljuba, Buda Vujačić, Siniša, Jokan, Tanjga, Šapurić. Šestić. Trener Ljupko Petrović, direktor Milorad Kosanović. Brate mili, pazi ti ko je to, gde smo mi od toga, jer Gojko kaže, ostaje si trag u Partizanu i Vojvodini. Ovo Vojvodini je trakčina, to je bre nešto što je prvak stare Jugoslavije. Znači ti si Ljubo došao u Vojvodinu, ili tako, kad su bili druga ligi?
Kad su bili u drugoj ligi, da. I onda ste ušli. Ušli i sledeće godine bili prvaci. Ali da ti kažem nešto vrlo interesantno. Početak te godine kad smo osvojili titulu, znači to je bila 88. godina. Ono sakupljanje i dolazi predsjednik da održi govor. Predsjednik je bio, prezivao se Smederevac. I on je u jednom momentu čovjek rekao, momci, nama je imperativ da ostanemo u ligi. Eto. Mi smo te godine osvojili titulu. Eto, da. To je neko još pričao od koje je bio, Tanga je bio tu i bio još neko, Buda Ujočić neko bio i da. Da, ali u kojoj to konkurencije bilo? Dakle, uz kakve ne samo Zvezda Partizan, nego sa Hajdukom, sa Dinamom. I to ste dobili u Novom Sadu redovno sve, je li tako? Da. Sve smo dobijali. Mi smo jako teško gubili utakmice. Ali, ajde se vratimo malo na početak te godine. Ja sam na početku te godine trebao da idem na pozajmicu ili u Kabel, ili Novi Sad i tako dalje. I sad to su ljudi iz kluba tako odlučili, jer, kaže, Ljupko ne računa na tebe, šteta je da gubiš godinu, da odigraš negde na pozajmici. A ja sam u tom momentu imao Osijek. I tadašnji sekretar kluba je bio Brana Dimitrijević. Ja mu kažem, vidi Brano, nije nikakav problem, ali lepo vi meni dajte papire, ja idem u Osijek, ja sam u prvoj ligi, ja ću u Osijeku da igram. Ja ću se u Osijeku izboriti. I on čovjek kaže, vidi, ja ne mogu papire da ti dam, ali ostani tu, pa vidi, ako budeš uspeo da se izboriš, sve zavisi od tebe. A nisu teli da te puste, znači prvoligaša, nego u tu lokalni neki... Tako je, da, jer nisu hteli da mi daju raskid ugovora. Da, su na pozemicu, pa da vide znaš. I onda sam ja ostao i igrao sam tu za drugi tim, gde sam se trudio. Igrao dobro, i uvek sam za drugi tim, daš go, dva, znaš, svi to vide, ne možeš ti kad neko posjeduje kvalitet, na kraju taj kvalitet ispliva, jel? I utakmica igra se u Mostaru. I sad putuje se za Mostar, ja nisam ni među 30 igrača, nisam ni bio ni pozvan jednom. Kaže meni Sepi Pilmar, on je bio pomoćni trener. Kaže on meni, putuješ u Šele ima neki problem s leđima, kao putuješ u Mostar. Rekao, dobro. 2 sata pred utakmicu, opet me zove Pirmajer, kaže mi, dođi, kaže, igrači imaju sastanak sa Ljupkom, pa kao dođi da... I igrači koji su tada bili, to je bio, jedan je bio od njih i Čeda Maras, ne znam, Šapura i tako ti stari igrači, oni su odlučili da ja počnem tu utakmicu. I, znaš, klinac si, 19-20 godina, nisi spreman, nisi se pripremao, nisam razmišljao uopšte, nisam ni sanjao da ću da budem uopšte deo tima, a ne da počnem utakmicu. I onda, znaš, počinje utakmica, a Velež imao tada jednu od možda i od najboljih ekipa koju ja pamtim. Kajta, Stuce. Jurić, Vanja Gudelj. Jel možda zamisliš, Meho Kodra je u tom momentu sedio na klubu. Da. Koji je bio posle vedeta Barcelone, jel? Vedeta Barcelone. Da. Pudar branio, tako da. Ne, Petranović. I znaš, razmišljaš, šta sad? Sam sebi kao, a sam dobio šansu. Ali kao, šta sad? Ne, sad gotovo, sad ja ovo moram da iskoristim. Kako go znam i umem. Pobedimo 1-0, ja dam go i nikome više nikad pomeri iz ekipe nije. To je, znači, prekretnica bila? To je bila prekretnica. Ali vidi, prekretnica, to je Ljupko govorio u svakoj emisiji koju je gostovao. To je bila i prekretnica te naše titule. Da.
ta utakmica protiv Velže. Kako jedna sitnica zapravo promeni sve. I čekajte, vi to dobijate, to je neki prvi deo sezone, ili tako bio? To je Početak. četvrto, peto kolo možda. I tu kreće šta? Kreće ovde ili šta? Vidi, da shvatate, tu shvatate... Ma nismo mi shvatali, ma ne, bre, ko smo bili, pa zaraz nije niko nije znao, bre, došao ja iz Belog Manastira, razumeš, došao Siniša iz Borova, Jokan došao iz Novog Sada, ono, ko su ovi klinici, ma daj, razumeš, ono, znaš, jesenja titula, sedimo mi ovako, mi smo jesenji prvaci, šta je ovo? Znaš ti kakvi su to timovi bili, ono, mislim, ono je... Da, u toj ligi. Sad da ne nabrajamo igrača i tako dalje, mislim. Sad mi, ono, bez veze, ono, znaš, sakupili se s brda, s dola, znaš, ono, neki klinci došli, i sad odjednom mi jesenji prvaci. Ali, ti više nisi ko je taj. Da. Počele Počeli su da znaju za vas. Jer sad pitaju, vidi onaj, znaš kao... To tempo, to sport. Sad ono, znaš kao, pitaju, je li igra Vorka Piško? Ono, niko me nije znao da uče kao... Ali ne samo to, vidi, nego te sad te protivnici shvataju drugačije. Sada već štopre zna ko je Vorkapi, znaš, i to je već... Naravno, i sad više nije ko je taj. Ko je taj Jokanović, ko je taj Tanjga, ko je taj Mihajlović, ko je taj Vorkapi, sad to više nije. Sad je to dobilo neku drugu dimenziju. Znaš, sad, kako držati? Znaš, ti jesi jesenji prvak. I mnogo je lepo. I prija. Znaš, sad da izađeš na ulicu, pa ti oni prepoznaju kao... Vidi ovo. Razumeš? Sad će da se napadne i Partizan, i Zvezda, i Hajduk, i Dinamo, i svi živi. I ono, znaš, sad ti ideš, recimo, ideš u Zagreb, ideš na nož. Više nema to neko da te, znaš, ono, možda pre 6 meseci pocene malo, pa, znaš, i tako dalje, pa se malo opuste i ono, daš im go 2, stegneš i ti prođeš utakmicu. Tako da, to je neki period bio moj najlepši period u životu. Ljubo, a bilo nekih pritisaka ovih velikih na nekoga, na igrače, na nešto da, jer kao kako Vojvodina bude prvak? Pa ja to nisam. Pazi, to je bilo posle Šajbera, to je bilo, znači, posle onog Ja skandala. iskreno da ti kažem, ja to nisam osjetio. Da. Mi smo svaku utakmicu igrali onako kako smo znali i umeli i niko nikada se nije obratio, mogu to govorim za sebe, jel? Sad, da li će to nekom desiti drugom, ali ja to ne verujem, da je neko imao neki pritisak i tako dalje. No i da je bilo, očigledno nije uspelo, mislim, to hoću da kažem. I da ga je bilo, tako je. Dakle, to je... Ali ne, nije, to je neko drugo vreme bilo, to je, izađi na teren i pokaži. Što ja često pominjem, apostrofirajući kvalitet te lige, jednu činjenicu koju ljudi koji su savremenici tog doba zanemaruju, a to je da je recimo Hajduk kao jedan od članova Velike četvorke poslednju titulu osvojio 79. I da je u tih poslednjih 11-12 godina Jugoslavije jedna Vojvodina bila prvak, jedno Sarajevo je bilo prvak, a da nisu bili, odnosno Dinamo je bio jednom 82. Pa čak i Varder, ajde ona titula, ali znači bili su, ali nemojmo zaboraviti... Ona što je sporna titula. Nemojmo zaboraviti da su se tu jedno, bar 4-5 sezona za prvaka borili Velež, Željezničar, i kad nisu bili prvaci, do poslednjih kola su se borili. To dovoljno govori koliko je to bilo kvalitetno, neizvesno i zanimljivo pre svega. Pa vidi. Što je dokaz i po broju gledalaca na stadionu. Najzanimljivije je bilo iz tog razloga zato što ti tu nemaš garantaš, sad ću ja pobediti Želju. Kako? Kako to može da uopšte da izgovori? Znaš, kao mi ćemo njih dobiti. Izađeš na mene, ti ne znaš šta će se desiti. Ti si mogao da izgubiš od svakog tima u ligi, a isto tako da dobiješ svaki tim u ligi. Ma kako se on zvao? Da li je to Partizan, Zvezda, Dinamo, da je ti dobio Tuzli. Vi ste dobili, u odlučujućoj utakmici ste dobili Zvezdu, ili tako, u Novom Sadu, ono što vam je donalo titulu zapravo. 3-1, da, dobili smo i u Novom Sadu 3-1. I tu smo mi obezbedili titulu. Njih kad smo dobili u Novom Sadu, to je bilo gotovo.
Da. I onda, Trebala naravno... nam je još jedna pobjeda, samo mislim od 3 kola, trebala nam je jedna pobjeda. Ako se dobro sećam, ne mogu se više da se setim, dobili smo sledeću utakmicu, smo valjda... Da, još je nešto bilo da Slobode, nešto bilo. Sa Slobodom kući, to smo dobili 4-2 i gotovo. I to je bilo to, da. Gotovo, bili smo. I naravno da onda kreće rasparčavanje, što je normalno. Dakle, odmah odlaze, tako, i Siniša, i Jokan, i... Ne, Siniša je otišao na polusezoni. Siniša je počeo i sledeću sezonu otišao u januaru. Aha, znači počeo sledeću... Kad je Zvezda osvojila 91. titulu u Bariju, Siniša je došao u zimskim prelazom roku. Znači, 89. na 90. Siniša je počeo u Vojvodini. Tako je. Da. A ti si ostao? Ja sam 91. otišao u Partizan. Da, i si imao i ti tada već neke pozive ili... Bila je neka priča, čekaj, bilo nešto za Bayern? Jeste. Šta je to bilo za Bayern da te... To je dok u Partizanu. A u Partizanu kad si bio, da. Sam bio u Partizanu, da, to već je, odigrao sam godinu dana sam odigrao u Partizanu i onda je Nenad me zvao, došao sam u, znaš kako je, kad dođe, kad ti javi kao treba da ideš gore, znaš, kod Nenada i kod Zeke, onda, znaš, igrači, nešto se dešava. Znaš, sigurno je da je, znaš. I ja sam znao da je nešto. I onda on, znaš kakav je Nenad, sedim učeniče. Kaže, ovi su zainteresovani, mi smo se otprilike sve s njima dogovorili, u januaru bi trebao da ideš i tako dalje, i onda se desi padnem na rame, povreda, da, i... Čekaj, moguće da je to takav tajming bio, baš kad ti je bio transfer u Bayern? To je sport, to je sport, to je živo, da. Da, to je... Bayern, a ti izlaziš iz kancelarije na 7. nebo, znači ono... Pa, mislim, pričamo o Bayernu, pa to si šta sad treba da dalje reći, jel? Ne, pričamo da o nekom... Pričamo o Hrvata, pričamo o Crnogorci, o Makedoncima, što bi rekao da je. Ali što pre to zaboraviš, znaš, lakše se, brže se vratiš u normalu, znaš, da kreneš dalje i tako, ali, znaš, eto, to je bio neki moj... Ali lepo ste se podelili, vi iz Vojvodine, ti Buda u Partizan, Siniša i Tanja u Zvezdu. Ja, Buda i Jokan u Partizan. Jokan, zaboravio sam Jokana. Jokan, bravo, da. Nas trojica u Partizana, a Siniša i Tanja u Zvezdu. Pa i uzeli ste titulu, tako, posle 90. i ko je to bio? Čekaj, prva liga SRJ je bila Partizanova titula, tako, to je sa tobom i sa tom. 92. Partizan uzeo titulu. 91. na druga, da. Uzeli smo titulu i onda sledeće godine smo uzeli kup. Kup, da. Ili obrnuto bilo? Pa dobro, sve jedno, da. 93. kad je Partizan bio prvak sa Živom, Zvezda uzela... Bolje barataš godinama od mene. Zvezda uzela kup kad je Partizan bio prvi, a Partizan je uzeo kup ono kad je Zvezda bila još uvek, još su tu bili, ne znam, Dejo i tako. Ne proverio, mislim da je tako bilo. Znam sigurno da je 93. kad je Živa bio trener Zvezde, na penale Drobnjak je igrao u Zvezdi i tako dalje, da je ta Zvezda uzela kup. Ljubo, nemoj da se čudi što Gojko je krao dinosaurusima jaja, vrate, on zna sve, pa to je... Ne, ja sam nabavljao jaja dinosaurusima. Ali vidi ga kako se, vidite kako je to. Sam nabavljao jaja dinosaurusima. Svaka čast. Svaka čast. Aj, volim tako svoj. Ali dobro, mislim, vidi, u Partizanu je bilo baš lepo, jel da, baš si se, mislim, to je bila isto ekipa i... Dobra ekipa. I moćan tim. Dobri momci. Izvini što te prekrenuo, si zakačio Osima ili Osim pa Tumba, je li tako? Mene je Osim doveo. Da, eto. Mene je Osim doveo. Da. I ta generacija Partizana, ja kada sam se priključio, otišao na pripreme i tako dalje, to je najbolja generacija s kojom sam ja igrao, mogu da kažem, i tokom cele karijere. Mnogo dobrih igrača. Mislim, to je i nabrajaš, to je svaki od njih. Pa čak, znaš šta, pa čak i ti momci koji su došli, koji su bili priključeni iz omladinske škole,
ne znam, Đole Tomić, Ćira, Savo, Peđa Vasiljević, ko je još od tih klinaca bio priključen, mislim da je Nađ. Pa da, to su 73. Beli, Bjeković, Vuk Rašović. Vuk isto, da. Čekaj, a napred je pakleno bilo, napred Špoljarić, ko je sve bio... Špoljarić. Ovaj bre, Bože... Šćepović. Da, Šćepović. Ko je još bio? Šćepović, Đukić. Đukić, da, Vladislav Đukić je. Da. I ja smo bili špicevi. Ali, vidi, vezna linija Partizana je bila fenomenalna. Ne znam, Branko Brnović, Slaviša Jokanović, Peđa Mijatović, Zlatko Zahović. Zahović je što mi je, da. Bekovi igrali Stanojko i Johnny Novak. Je Milanić bio dole? Još bio Milanić? Bio je Milanić, Buda i Gordan Petrić, pozadnji. Kako je timča, strašno. Ti kažem, ali ta generacija, to, Partizan tada i ajde i Zvezda koja se malo osula, ali ostala i dalje jaka, pazi, sa Rambom Petkovićem, sa Maslovarom, sa ne znam tim igračima, i oni jedni i drugi ne dobiju priliku da igraju Evropu ti godina. Da. I to je najveći razlog što nisu napravili, znaš, sećam. Ti kažem. Svaka čast. Jeste, ali samo da ne zaboravim Krču. Krčma, pa. Vidi, on je čovjek koji ja čak kao špis nisam morali da skočim. Pogodi mi u trepavicu. Neverovatno kako je taj lažnjak i kako je tehnika, imaju taj centaršut, to je ono za udžbenike. Pa i ti bi sigurno, da je naravno bilo, da nije bilo tih tragedija, ti bi imao neke veće evropske klubove, ti si u Herkules otišao, tako? Da, jeste, posle toga sam otišao, u Herkules iz Alicantea. Onda sam odmah, posle 6 meseci, tu sam se sadržao 6 meseci i onda sam otišao u Vittorio Gimerano. Ja moram njega nešto da pitam, ti možda znaš, verovatno znaš kad si bio tamo, a jel ti znaš ko je igrao u Herkulesu iz Alicantea pre Ljube Vorkapića, a bio isto centarfor? I igrao za reprezentaciju na utakmici gde je Juanito dobio flašu u glavu. Svaka ti čast ako pogledeš, ali jedan od najvećih imena svih vremena Argentine. Jedan preozbiljan igrač. Stariji od mene. Pa dobro, da, ne može mnogo stariji. Čekaj. Daj mi neki hint još. Sad ako ti kažem duga kosica, svi su tad u to vreme imali dugu kosicu. Razumeš? Pa dobro, nije Kempes, ne može. Ko? Nije Kempes. Ti si pogodio iz topa. Stvarno? Stvarno. Pa čekaj, zar nije... Mario Kempes je igrao pre mene, da. Mario Kempes je igrao, ali jeste, su pre Valencije ili posle Valencije. Posle Valencije. Čekaj, ali on je dosta stariji od tebe. A ima još jedan igrač... Sad ne znam tačno ko je godište. On je stariji bar 10 godina od tebe. A ima još jedan igrač... Pa jeste, i više, da. Ja sam, moram da budem iskren, ja sam mislio na jednog našeg igrača koji igra u Herkulesu pre Ljube Vorkapića. Ali je isto igrao centarfora i igrao je na toj utakmici protiv Španije kad je Juanito dobio flašu u glavu. Da, logično da Kempes nije igrao za Jugoslaviju protiv Španije. Igrao je u Rijeci. Igrao u Rijeci. Vidiš, setio se Ljubav. Kustudić. Da. Kustudić, Kule. On je bio špic reke, onako robustan, jedan... I bio jedne godine među najboljim strelcima lige i bio jak i utakmica protiv Španije, ona odlučujuća. File nam je pričao, File se povredi. Jer to je ona kvalifikacija kad smo dobili Rumune 6-4, sećaš se, to je ta generacija i Filipović je trebao da igra špica. Tad su igrali i Sead i Safet u startnoj postavi reprezentacije. Sušić i File se povredi i ko je bio selektor, mislim da je Marko Valok bio selektor i zove i Kustudiće. I tu ste znači bili sve igrači. Enciklopedija. I posle toga čovjek je bio u Alicanteu i nekoliko sezona igrao u
i Alicantu. Gojko je bio u Montevideo izveštavao iz 30. Ne, bio sam, tad sam, On živi dan danas. Urednik sam bio. Kustidić živi dan danas u Alicantu. Ali to je eto, još jedan pokazatelj koliko je bilo kvalitetnih igrača tada, koji su bili savršeni, znači, a koji su i zbog onog pravila od 28 godina tek kasnije pravili inostrane karijere, pa su uspevali da ih naprave. I to su ne da uspevali, nego pravili ljudi ozbiljne karijere. Posle 28 godina pravili ozbiljne karijere. Ali u Vitoriji ti je bilo lepo, jel da? U Gimarašu si se baš onako, ako se dobro sećam, fino snašao. Vidi, bilo je okej, nego je, ja sam imao jedan mali problem u toj Vitoriji. A to je, prvo ja nisam hteo da idem iz Alicante. Grad na moru, perfektan život, svaku utakmicu, skoro pun stadion. A su bili prva liga tada? Ne, to je bila druga liga. Da, te godine kad sam ja bio, mi smo se borili za onaj promosion, znaš, za ulazak u prvu ligu. Meni se tu jako dopalo i, znaš, ja sam tu igrao odlično, ne odlično, dobio sam za tih 6 meseci su mi dali nagradu za najboljeg stranca u istoriji kluba. Za ti pola godine? Eto kako, za ti pola godine što sam odigrao. Ali sam imao jednu povredu isto tu. Na treningu me jedan uđe klizeći start i ja ne stignem da izmaknem nogu i popucaju mi ligamenti na šlanku. I onda sam tu kuburio 1-3 meseca s tom povredom i tako dalje, ali, znaš, uspeo sam da dovršim nekako tu polusezonu. I stigla je ponuda za mene od Vitorije Gimaraš. I, znaš, nikad nisam bio u Portugalu, nemam pojma, ništa ne znam o klubu, znaš. I nazovem ja Budu, a Buda igra u Sportingu. I ja kažem, Budice, Vitorija Gimaraš, daj molim te, reci mi, kakav je klub, šta je, o čemu se radi. Kaže on meni, pa kaže, Batice, pa kakva je lova? Ja kažem, vidi, lova je, daj me 3 puta više nego što imam ovde. Kažem, grad, strašan grad, na moru, studentski grad, milina. Da, ja sam bio u Bragi 2 puta, nisam u Gimarašu, ali to je blizu, ili tako? Pa slušaj, ja. Ništa. Šta ću, bre, prelep grad, drug mi. Ja, avioni, ovde mi potpišem ugovor uveče. Sad, odveli oni mene u hotel neki, sad sam ja to u hotelu, to je neki, ja to gledam, a ono van grada, znaš. Ujutru, uveče sam ja završio s ugovorom, potpisao ugovor i rekao, ajde, ujutru malo doručkujem i posle doručka da malo odem u razgledanje grada, da im kako to izgleda i tako dalje, pa ću posle podne na trening. Otvorio ja prozor, naravno, livada, krave na livadi muču. Spustim se ja dole i kažem recepcionerki, rekao, molim vas, zovite mi taksi jedan za centar. Ona mi kaže, gospodine, vi ste u centru. Ja kažem, Gimaraš? Kažem, da. Ja rekao, a gde je ovdje? Rekao, more. Kaže, to je Porto, pa 30 kilometara, kaže on. Ja brzo u sobu, hvatam se telefona, zovem, nije bilo mobilnih, zovi Budu. Kakve bre, ne, ja se nikom, zovi 5 puta ga ja.
Sjajno. Tako da sam ja došao od 365 dana, jedno 250 dana pada kiša. Sve stvari koje sam imao su bile nepromočive, sve stvari sam kupao nepromočive. Čekaj, jer te Buda namjerno namestio ili ono prosto ne kad je čuo da je 3 puta više love, razumeš? Moje se lepo, sunce sija. Jer on meni da je rekao da to nije tako. On zna mene, on me jako dobro pozna. On mi jako dobro pozna da ja ne bi išao. I on kad je ovo kaže, ovo će budala, neće potpisati ugovor. Da, razumeš, bolje ja njemu da... Da, znači tebi je bilo, ti si jedan od onih sportista kojima je mnogo važno gde je. Dakle, ima oni kojima je samo bitno ugovor i ono da cepaju, ali ti, znači, tebi mnogo bilo bitno sredina, okruženje, grad i tako dalje. Meni je pre svega da normalno da funkcionišem, da živim negde gde mi je lepo, gde se ja osjećam dobro. Zašto? Pa zato što ću i ja igrati dobro. Znaš, ne možeš sve da gledaš kroz novac. Mislim, možeš, okej, samo se... Pa zato kažem, ima raznih. Razlikujemo se. Samo neki uključe taksimetar i samo vrti. Tako je. I ono, znači, sve rok službe, vreme prolazi, to je to, a neko voli da vrte da... Kad izađe da ne vidi kravu ispred ono, tako. Tako je. A koliko je tebi to sad, kad si otišao u Herkules pa u Gimaraješ, igru si kasnije u Grčkoj, ali tako? Jeste. Koliko je tebi to sad, ipak ti nisi, ja danas nešto gledam, ovi klinci koji odlaze iz naših klubova u inostranstvo, pa odlaze u nekim mlađim godinama, pa odlaze u neku paklenu konkurenciju i tako dalje. Koliko je tebi pomoglo to tvoje iskustvo koje si imao, ti si imao već tada 25-6 godina, ili tako? Tako je, da. Plus si igrao u 2 šampionske ekipe, faktički, i u Vojvodini i u Partizanu, znači, i radio si sa ozbiljnim trenerima, i sa Ljubkom, i sa Osimom, i sa Tumbom, ili tako. Koliko je to tebi značilo kada si otišao u inostranstvo, to što si nakupio u sebi? Pa vidi, u svakom slučaju mnogo, ali isto tako, znaš, kad ti se desi da ti u nekim, ljudi, ja sam bio prvak Jugoslavije, 21 godinu. Znaš, mi danas pričamo o nekim igračima koji kaže 20, kad ima 20 godina, 21 godina, znaš, mlad je, treba mu da... Čekaj, nema to u tim godinama ili jesi ili nisi. Znaš, nema tu čekanja. Čekaj, da. Pogotovo, tada nije bilo lako igrati, zato što je recimo u tom momentu Vojvodina imala 8 špica. Ja bio 8. špic. Došao Điđan iz Belog Manastira. Pa da. Razumeš? I da Šele nije, a čekaj, a Šele se nešto tu posveđa sa njima, nije se povredio, nego se nešto... Meni je tako rečeno, Šele tabole leđa, jer je Šele imao navodno je imao lic ili nešto je imao, da je trebao da ide u inostranstvo. Bravo, Leeds United je bila priča za Šele, tako je. Da, i Šele je verovatno tada odbio da nije teo da putuje, dok se ne reše stvari, da će onda i da pređe, neće da pređe, tako se nada dešava. Iza bola ga leđa naprasno i ti uđeš u tim istorije napisane. Tako je. Tako to ide, da. Ali si bio si u Slaviji, u Sofije, to si proveo, je li tako? Jeste, to mi je isto jedan prelep deo života, gde mi je bilo baš mi je bilo dobro tamo. Bili su svi prijatelji, bio je Nasko Sirakov, ti je bio tada trener ekipe, koji je bio ujedno i igrač i trener. Igrao je, doveli su Bobija Mihajlova iz Bolonje. Golmana? Ne. Bobi Mihajlov, iz Evertona, on je bio golman Evertona. On je danas i predsjednik Fudbalskog saveza Bugarske. Bobi Mihajlov. On je, mislim da je... reprezentaciju, tako? Ja mislim da je on i najviše nastupa da ima za reprezentaciju Bugarske. Da. Onda tu je bio, doveli su stopera Bugarina, vratili ga isto iz Bolonje, sad kako se zvao, ne mogu da se setim. Pa su doveli isto reprezentativca, on je igrao u Benfici i njemu sam zaboravio ime. Isto Bugarin. Isto Bugarin. Pa su doveli Marija Stojilova iz
iz Vitorije Gimaraš. Aha. Njega su doveli. On je bio posle selektor i ne znam, on je onako jedno veliko ime. Onda, ko je još bio tu? Bio je Vuk Rašović sa mnom. I Vuk igrao strašno. Tamo? Fenomenalna Vuk igra. Sećam se, stigla neka lova, znaš. A tamo, znaš kako u Bugarskoj, donesu ti kesu i vozi. U gepek. Nema gepeka, u Bugarskoj se kradu auti, nestaju, razumeš, ne smeš da ostiš nešto u kolima. U džepove. Ma ne smeš ni jakno nosiš sa sobom. Ne, I došao Vuk, kaže, Vuk, jao, ovi su mi dali ratu, dobije pare. I sad to je neka gomila nekog novca koji je u dolarima. Šta da radi, kome da da, kome da veruješ, šta? Ne smeš ekonomu, poveći ekonom s tim parama, neće se vratiti nikad, I sad nisam više tu ispratio šta je Vuko radio i mi na treningu, znaš. I babe, je rekao, Vuče, lova, a on kaže, a on stavio obuku trenerku, donji deo trenerke, svezao i stavio sve pare ovde i tako trenira. Ko kada krijumčare drogu, znaš, popio. Ne smeš nikom da veruješ, kakvi nema šanse. Sjajno. Dobro, ali sve u svemu, tamo te bilo lepo. Ali prelepo je bilo, prelepo. U stvari, ti si se vratio, ti si bio, pa si... Ti su 2 navrata, ako se ne veram, bio u Sofiji. Ja sam bio u 2 navrata, onda sam završio, imao sam neku povredu kolena i onda, znaš, imao sam 32 godine i sad treniram ja normalno i radim ja normalno, ali, znaš, osetim, znaš, kad su veći napori i tako dalje, da meni noga propada. I rekao, šta da radim? I onda kaže, doktore, rekao, da li ima neko rešenje? Kaže, ima, kaže, operacija. Sad znaš kakve su bile operacije u to vreme, znaš, protiseku, drugo, to je godinu i po dana oporavak, pa ponovo pripreme, pa ne znam, pa hoćeš se vratiti, nećeš se vratiti. Tako da sam ja prestao da igram, a Nasko Sirakov je prešao u Levski i bio je generalni direktor kluba. I onda me on zvao i onda smo radili ja sam se bavio tim nekim sportskim pitanjima u klubu. U Levskom? U Levskom, da. A on je, znaš, on je bio generalni direktor i on je više, slovom nabavljao pare, organizovao tu te Bugare i tako dalje. I onda je došao Ljubko za trenera, znaš da je bio Ljubko? Da, Ljubko je bio u Slavi. Svaki dan smo igrali šah, znaš, pre trening. U Levskom bio Ljubko? U Levskom je bio, da. Onda smo svaki dan šah igrali pre trening. Znaš, odigramo 3-4 partije šaha, znaš, i onda idemo na trening. Ko je dobio? Pa tu smo, tu smo. I to ti je bio prelaz u stvari sa igračke karijere na, da kažem, post igračku. Ostao si u fudbalu, naravno. Probao si nešto kao trener, ukapirao si, to nije za tebe. Da, nije za mene, da. I rekao si, odeo menadžere. Jeste. Vidi, da ti završim samo ovu priču sa Bugarskom. Mi smo u to vreme za te neke bugarske prilike Levski je imao ozbiljan novac. Predsjednik kluba je bio Vladimir Grašnov, on je ujedno bio i vlasnik Mobitela, njihovog, bugarskog, a predsjednik kluba je bio Miša Čorni. U tom momentu on ti je bio najbogatiji Rus na svetu. Stvarno? Da. Čime se bavio? Njih 3 brata, Čorni. Ne znaš čim se bavio, ja sam ih zaboravio to, mislim. Da, dobro. Znaš, oni su bukvalno bili, mislim, on je Jevrej. Mislim, svi ti oligarsi u Rusiji u to vreme su bili, 90% su bili Jevreji, ako ne 100%, sad svega da se setim.
I mi nismo imali taj problem koga ćemo dovesti. I onda smo se dogovorili za Ljupka Petrovića, došao Ljupko Petrović za trenera, ja sam urgirao da dođe onaj Pažin iz Partizana, došao je onaj Pantelić iz Zvezde, Miodrag, doveo sam Dragića iz Vojvodine, stopera tada, i tako dalje. I mi smo tu napravili neku ekipicu uz te Bugare koje je Nacko doveo, tu su bili sve reprezentativci bugarske tada. Mi smo tu prvu godinu osvojili smo duplu krunu. Prvo kolo u kvalifikacijama, nažalost, izvučemo Juventus i ispademo na glavačke. Druge godine smo osvojili titulu. U kvalifikacijama prvo kolo izvučemo Železničar prođemo, drugo kolo izvučemo Bran iz Bergena, ove Norvežane, i treće kolo za direktan ulazak u Ligu šampiona izvučemo Galatasaraj. A Galatasaraj ti je tada bio aktuelni prvak Kupa UEFA. Oni su bili osvajači Kupa UEFA. I to je ona generacija Hasan Šaš, Umu Davala, ne znam, Šukur je trener, Fatik. I izgubili smo tamo 2-1, a kući smo igrali 1-1 i to smo primili neki gol, možda 15-20 minuta pre kraja. I hoću da kažem da smo imali za te prilike, da smo mi imali fenomenalan tim. To je bio početak 2000-ih, je li tako? Ne, to je bila 2001. druga. Pa to. Galatasaray 2000 uzela Kupu UEFA, znači sledeće godine, prva na drugu. I to je bilo, u stvari, pre ove monopolizacije Ludogoreca, koji će... Jeste, pre. Koji će ostati bez titule prvi put posle 14 ili 15 godina, ako se ne verujem. Pre toga. I onda toliko sam se bio izmorio, iscrpeo da ja jednostavno nisam mogao više to da radim, nisam mogao, to je, baviti se takvim stvarima, to je da napraviš neki rezultat i neki uspeh, to je bukvalno ceo dan. Da. A ja nisam spreman bio na to. A kaži mi, kad si u Grčkoj bio između dve Bugarske ili kako? U Grčkoj sam bio, ne, u Grčkoj sam bio pre Bugarske. Pre Bugarske. Posle sam otišao, da. Tako da... I što se nisi vidio u trenerskom poslu? Pa jednostavno, ja sam čovjek koji ne voli mnogo obaveze. Welcome to the club. Tako je. Da, i onda, znaš, jednostavno ja se nisam našao u tome, znaš, to ti je da moraš da ustaneš ujutru, da ideš u trening, da opet si u nekoj grupi koju moraš da kontrolišeš, jer niko drugi ne može ni kontroliše sem tebe. Znaš, tako da ja nisam zainteresovan bio puno za to i onda sam znaš, razmišljao i odlučim se da ovo mi je odgovaralo, znaš, volim duže da spavam, tako da tu možete mi... Misliš da budeš menadžer, to? Oko 12, da, to mi je odgovaralo. Jer kasno ležeš i to je... Da, kasno ležeš. Kaži mi, Ljubo, opet ćemo da se malo vratimo na početak, s obzirom da si ti bio da si iz Belog Manastira, je li tako? Igrao si u Šparti. U Šparti, da. I Šparta je u tom periodu negde bila drugoligaš, čini mi se, ili je tu negde ulazilo u drugu ligu, ali me zanima, bilo je dosta igrača, je li Šapurić, ko je Šparta još? I ko je iz Belog Manastira? Još je neko od igrača iz Belog Manastira? Znaš ko je, nije niko bio u Vojvodini, ali je, recimo, ne u Vojvodini, nego uopšte... Vukčević, tada u tom, onaj Milenko Vukčević, on je igrao u Osijeku. U Osijeku, da. On je igrao u Osijeku, da. Čekaj, a bila je priča i da odeš u Dinamo u nekom trenutku, ali to je bilo pred rat, ili tako, pa nije baš bilo... Pa znaš što, to ti se sve dešavalo tada kada sam prešao u Partizan, to je bila ta godina. Ja sam sa sva 4 kluba, imao velike četvorke, i Zvezdu, i Partizan, i Dinamo, Hajduk.
Što se tiče, kao opciju. Mene su svi zvali, nije bilo kluba koji me nije zvao tada. Znaš, Ali si, nažalost, morao da gledaš i neke druge stvari, ne samo sportske. Pa, ja u tom momentu, da se nije to izdešavalo, ja bih završio Dinamo. Pa to. Ali, posle Ćale nazva i kaže, ako budeš otišao u Dinamo... Pa da. Nemoj ni dolaziti kući. Pa dobro, to su ta vremena. I onda ti se to desi, posle 6 meseci, godinu dana, to što se desi, tako da bi opet imao tamo problem, pa onda opet se seli negde i... Eto, i na kraju je to ispalo najbolje. Najbolje je moguće. I u ostalom, došao si, čini mi se, osim onog što smo spomenuli, da su usledile te sankcije zbog koje niste mogli u Evropi da igrate, ali čini mi se da si došao u pravom trenutku, u pravu sredinu, odnosno u pravi jak klub kakav je bio Partizan tada. Ja isto to mislim. To s kim sam ja igrao i s kim sam ja trenirao, to su bili u tom momentu najbolji igrači u Srbiji. Šta je s ovim današnjim Partizanom? S današnjim Partizanom? Dolaziš, ideš na utakmice, idem na svakom Partizanovom meču. Je li imaš objašnjenje za ovo što se dešava? Pa vidi što ja mogu da kažem. Iskreno ti kažem, nisam planirao o ovome da pričam, ali evo već sad kad si me pitao, daću ti odgovor na to. Ovo što se dešava trenutno Partizanu, to je sramota za sve nas. Koji smo igrali u klubu. I to, koliko vidim, to uopšte nestaje. Stalno se daju neka saopštenja, ne znam, i tako dalje, i tako dalje. Svi znamo kako je i zašto je došao Mijatović u klub. Čitao sam neki izveštaj koji je dao Rasim Ljajić juče. Partizan je smanjio dug za, ne znam, sa 60 ili 50, ne znam koliko, na 38 miliona. Okej, to je tačno. Rekao je, mi smo stvorili ekipu koja sada za ovih godinu i koliko su tu, par meseci, godinu i po dana, naš tim vredi trostruko više. Okej, s tim se slažem. Prošli smo sve monitoringe i od tih 15 meseci koliko je bilo tih monitoringa, ja ne znam, možda 5, 6, koliko ih je bilo, 4, nemam pojma, uopšte nije ni važno. Stvorili su tim tih mladih igrača i tako dalje. Ja se ne bih složio tu s njim. Pa ko je doneo taj novac Partizanu? To mi svi dobro znamo. Pa on je bio i kod vas u emisiji, pa to je i vama rekao. Peđe. Pa ko drugi? Pa ko drugi je gurno decu, ovu našu, zamisli utakmica, dođem na utakmicu, 11 igrača na terenu i svi beli. Nemam ništa protiv, naravno, nisam rasista, taman posla, ali to su naša deca. Gde će da igra u Beogradu? Ono imponuje ti, jel? I to sve naša deca, svi beli i sve naša deca. Neverovatno. Ovi neki klubovi, sada, ajde, neću ni da ih spominjem, ono imaju ekipi celo pleme. To je uradio sve Predrag Mijatović. I mi nemamo više šta da kažemo o tome. Pa, da, ali čekaj sad, izvini, jesi ti zadovoljan sa situacijom u klubu sad na kraju? Pa ko može da bude zadovoljan? Pa ne znam, ali... Ovo treba da se vidi, ovo treba što pre da se reši. Mislim, treba, ovo mora što pre da se reši. Ovo je podhitno, ovo treba da se reši juče, ne sutra. Mora da dođe do te skupštine, da se vidi ko će doći novi. A zašto? Pa zato da se ne bi izgubila ponovo godina. Ljudi, izgubit će se ponovo godina. Ne znam, bit će skupština od juna do septembra. Što to znači?
Napisala u saopštenju. Pa šta sad, hoćete ponovo da izgubimo godinu? Pa ne, šta sad, treba još jednu godinu izgubimo. Šta? Ne možeš da napraviš selekciju, ne možeš da organizuješ pripreme, ne možeš ništa. Ne možeš ništa da uradiš. Znači, mora odmah da se sazove skupština i da se taj problem reši, da se vidi ko će biti u klubu. Da počne da se funkcioniše normalno, da se radi normalno. Evo, ti si sad prepun pohvala na Peđin račun, ali on trenutno trpi velike kritike. I veliki su, dakle, otpori u klubu i to su sada, baš su lobiji i to iznošenje Ljubomeša je baš onako nešto što ne dolikuje tako velikom klubu kao što je Partizan, znaš, tako da sad ne znam kako razrezati taj Gordijev čvor. A koje su kritike na njegov račun? Koje su to kritike? Pa, vidi, navijači su baš glasni. Navijači baš imaju, ja mislim da je većina navijača trenutno protiv Peđe Mijatovića. Okej, ali ja koliko znam i koliko sam upućen, svi bivši igrači i svi igrači poput mene koji su igrali u Partizanu će dati podršku Peđi Mijatoviću. I to je sad i ove što je... I ja sam 100% siguran da je to jedino i najbolje rešenje. Pa neće, evo ga Đole Tomić koga si pomenuo malo čas, on je baš bio dosta, sad dao je neki intervju nedavno, znaš, tako da... Neće si baš, mislim da je tu takođe među igračima... Ali juče je Peđa pozvao, koliko sam se ja informisao, da li sam se dobro informisao, Ljubo da kaže, on je pozvao čitavu tu grupu Apel na razgovor i u vezi sa podrškom oko insistiranja da se održi skupština, tako sam u pravu. Gde je i Tomić i cela ta ekipa koja je još tu u toj grupi Apel za spas Partizana. Da, vidi, sad to ne znam, ali hoću da ti kažem da sam ja siguran iole ko ima zdrav razum da će mu dati podršku. Pa čekajte, Rasim Ljajić je političar. Kapa dole, svaka čast na njegove političke karijere. Kakve on veze s fudbalom? Ne, naravno, to je ono što sam ja teo da... I sad mi treba da postavimo pitanje neko kao, ajde stavimo na neki kartan, pričamo o fudbalu, jel? Politika mi uopšte ne interesuje. Znači, pričamo ko je... Ljubo, ne može, mislim, da te ne zanima, ne interesuje, ali unutra je. Politika je toliko unutra da ne možeš bez nje. Svi mi to znamo, pa svi mi to znamo. Ali onda radiš na tome da napraviš sistem da politika neće biti u sportu. A to niko ne priča o tome, ne priča o kako je to politika u sportu. Pa istera je napolje. To je zato sedimo ovde i zato pričamo neke stvari. Mnogo će vode proteći još. Hoće, zato što i ti i oni pre ovih i ovi posle ovih će naći svoju zlatnu koku, a to je sport. I neće doneti zakon o privatizaciji i neće doneti ništa što će da promeni taj odnos da ti nećeš tražiti pare od države, od ovog ili od onog, nego ćeš da praviš pare i da finansiraš u taj klub. To je tako je, to je suština svega, da. To si u pravu, mislim. I zato je politika tu, zato mi kažemo, eto, pa šta da radimo, tu je politika, pa isteraš politiku napolje. Da. Dobro, znači, gledaš Partizan, navijaš za Partizan. Gledam Partizan, navijaš za Partizan. Nerviraš se što ne može da trenutno ugrozi Zvezdu i, boga mi, pitanje da li će nakon narednog perioda, a? Za to treba da prođe vreme, naravno, ali sam siguran da će doći moment kad će se to desiti. U to sam 100% siguran. Sad samo treba pustiti prave ljude da oni se bave fudbalskim klubom, koji su to već radili i koji su, recimo, i ponikli u tom klubu, koji znaju šta hoće i koji stvarno žele da pomognu klubu. Da, još kad bi imali jako Vojvodinu, pa jak Radnički Niš, pa i tako dalje. Bravo, pa onda bi imali rasadnih fudbalera, mnogo interesantniju ligu i pune stadione. A to je ono što zapravo ne postoji ili negde u manjoj meri se kao popravlja, ako pomenemo jedan period u Kragujevcu kada je bio pun stadion i tako dalje, ali evo, imamo recimo primjer TSC-a, bio nam je tu gospodin Žembiri,
i oni su krenuli jednu dobru priču i tako dalje i polako to kreće da pada. Sad u nekom stručnom smislu, posle odlaska Lazetića, ne mogu da potrefe trenera, ali opet s druge strane koliko će ovo sad što se događa da utiče, oni se sad bore za opstanak u play-outsu, koliko će to da utiče na njih, jer mislim lično da je potrebno Srbiji da postoje klubovi poput TSC-a, poput Čukaričkog i tako dalje. Šta si misliš što se sad dešava? U kom smislu što se sad dešava? Ne mislim na politiku, ti se baviš politikom, ja se bavim, mislim, ako misliš na Mađarsku, ne, ali pričam i da nema toga. Koliko je, evo, TSC je od jednog tima koji se borio za vrh, faktički su bili drugi jedne godine ili treći, je li tako? Sad su dole u play-outu i spuštaju se. Koliko je to pogubno da tako mali klubovi koji su bili vesnik nekakvih promena u ovdašnjem fudbalu ne uspeju u toj svojoj misiji? Klubova ima mnogo. Pa nije to samo... Zato što su to poluprivatni ili privatni klubovi, poput TSC i Čukaričkog. Vidim, najbolje bi bilo kad bi mogli ti klubovi koji su, kao što su, ne znam, Spartak, Subotica, ne pričamo o Zvezdi, Partizanu, jer to mislim da je to nemoguće, pa čak možda i o Vojvodini, da se privatizuju. Naravno, pa da. Upravo je to priča, ja i potenciram i da se nađe model po kom će se privatizovati. Tako je, mora se naći model. Ali vidi, Gojko, ti kažeš, ne pričaš o politici, znači pominješ TSC. Neraskidivo je sa politikom u ovoj konkretnoj situaciji sa spoljnom politikom. Evo ga Osijek, koji je od Belog Manastira koliko? 33 km. Kakav stadion su napravili Mađari? Znači, fenomenalan stadion. Mislim, stvarno, i hrvatska reprezentacija igra često tamo. Evo ga, Osijek se bori za opstanak u Hrvatskoj ligi. Zašto? Zato što su digli ruke. Znači, to je sada počelo tamo potpuno ludilo. Smenjuju trenere, rukovodstva i tako dalje. Zašto? Zato što im interes nije bio samo sportski. Samo što se tamo sada, pre nego kod nas, naravno, saznalo da je mađarski interes bio i u nekim drugim stvarima, u privrednim stvarima. Tali su da kupe firme, tali su da pokupuju taj deo Slavonije i da to budu gazde. I šta misliš da ovde nije isti cilj bio? Ja mislim, ja znam da jeste. Samo izvini razlika u tome što je gospodin Žemberi ipak čini mi se malo udaljeniji od Orbana nego što su bili tamo u Osijeku i što nekako ima više svoje autonomije. On je čovjek, ili tako, od početka je tu. To bi sad značilo da... I on je svoj privatni kapital uložio u to. To bi sad značilo da sad neće da se, pošto se promenila vlast u Mađarskoj, da neće da se bave sad time. Ne znam. Stvarno ne znam. Znači, poenta, okej, mislim, znam da je to tako i ne oponiram ti, ali hoću da kažem, mislim, upravo pričam o tome, kad sam rekao izbaciš politiku, ne treba ti nikakav investitor koji će da ti da stadion, a da ti uzme 17 fabrika. Znači, ti kažeš, vidi, mi smo fudbalski klub Osijek ili mi smo fudbalski klub Vojvodine, mi smo fudbalski klub, ne znam, TSC, jel imate interesa da ulažete u nas, u stadion, u infrastrukturu, u igrače i tako dalje, imamo, nemamo. Neko će reći imamo 15. 20. To je poenta priče. Sportski motiv neće imati. Naravno, samo sportski motiv. Niko neće imati, tako da dok je ovako... A dobro, vidi, mi smo... Jako bih tebi sada rekao, da, ti si u pravu, ja bi se obesio. Ne, naprotiv, boriš se za to, ali najzbiljnije mislim, boriš se za to da bude drugačije nego što je sada. U svakoj sferi. Šta radim, brate? Pa ne znam. Šta radim sve vreme? Ali svakako ne pristajem da je to nova normalnost. Ti možda ne pristaneš ili ne pristaneš, to je tako. Pa da, ali vidi, kada bi svako od nas prihvatio to, onda bi to zaista bilo tako. Dok god postojim ja kao borac protiv toga, to je dobra vest. Vidiš Ljubo ovde, pa mislim, pa dobro, ovo ti je šank, brate, ovo ti je kafana, ovde ti se priča sve, sačemo. Tako je, pa dobro. To su teme. I šta radiš? Znači, gledaš noću, šta radiš? Gledaš filmove, serije, gledaš NBA ko gospodin? Pa pravo ti kažem, mi imamo neki tamo naš kafić, gde se okupljamo u Novom Sadu i onda tako malo sedimo duže. Mi smo ti tamo do 12. Male. To je jedna pizzerija, prijatelj naš jedan drži, Bole, pravi strašnu pizzu. Kad dođete u Novi Sad,
Kod Ja vas Boleta. volim. A gde, je to tamo negde, u koji Kod deo? mosta Duge, Aha, znači Petrovaradinski most, odmah tu na ćošku. Pizza mu je fantastična. To je na kraju bulevara Oslobođenja, zapravo Jeste, tako. jeste, da. I tu se nalazimo. Bude nas uvek tu 5-6, onda malo priča, malo pizza. To je oko 12 idemo kući. Gospođa nema ništa protiv, deca, ništa protiv. sin u Madridu, čerka u Majamiju, uživancije. Tako je, tako da sam, niko me ne pita gde sam. Benjamin Button, čekaj, i stvarno piješ vodicu u kafiću? Ili Coca-Cola? Vodu pijem. A ostali ekipa šta pije? Pa oni piju sve benzina i nafte. Znači, kad si rekao benzina i nafte, to sve, to ja pitam, a otpadne vode, pošto je to legitimno. Inače, Gojko kaže da je pio sve osim otpadnih voda i plodove vode. Plodove, da. Potpiši Sa spoljne strane. Daj nam. Vidi, ja sam planirao jedan kviz da bude onako, međutim, on će biti prelak. Vidi, već se mi namočio sa Kustudićem i sa Kempesom, tako da... Tako da daj nešto lagano, ajde. Izvoli. Pa evo, za početak, prva, najteža asocijacija sam stariji od Ljube 3 godine. Pa ti vidi sad. Dobro, ti si 67, tako? 67. Dobro, ajde daj. Moj prvi klub u Beogradu je bio Obilić. A to vjerojatno se zadržao nešto malo, znaš, ili tako. Počeo, a onda je napravio karijeru negde. A moj prvi klub u inostranstvu je bio Freiburg. Čekaj, Buda Vojčić. Ja sam sad, posljedno da mi bude, rekao mi je da je u Gimarajišu more. Da. Šta, u Obiliću Buda počeo, stvarno? A bio ti ovde, pa je to mi pričao, si zaboravio. I posle sam ja Ljubo mator, pazi. Da. Ne, ti si mator, ja sam zaboravio. A ti si zaboravio. Da. Stvarno? To znaš ono šta je, a neću sad. Samo još jednu stvar, Ljubo, reprezentacija. To me zanima. Kako se tu, zašto se tu tako odvelo kako se odvelo? Što te nije bilo u reprezentaciji? Pa nije mi bilo u reprezentaciji iz tog razloga, zato što je, u tom momentu je bilo konkurencija paklena, to znam. Boljih igrača od mene, mislim, šta nema tu. Ali čekaj, si bio na širim spisku, Bio sam, kako nisam, bio sam. Dobro, bilo je tu malo, znaš, to je ono, znaš, kad imaš taj neki maler, pa je onda tu dolazilo do nekih povrednica, ovo, ono, ali, mislim, to je bila konkurencija, nevjerovatna. Pa da, to je period kada je reprezentacija posle već nije igrala 4 godine ili 3. Da, imao si prvo... U to vreme kada je on igrao fenomenalno i kada je... Prvo si imao Stari Jugoslaviju, koja je bila ludilo. I onda dođu sankcije. Tada kada si ti sa 25 godina trebao da igraš u reprezentaciji, 26, tad su došle sankcije. Ne, bio sam pozvan, bio prijateljske utakmice ove koje smo igrali, znaš, ove, ne mogu se setim, igrali smo jednu protiv Rumuna, mislim, i nešto smo igrali, ne mogu da se setim, znaš. I ono, bio sam ja pozivan, da, ali nismo mi igrali, ja nemam zvaničan nastup. Pa zato kažem, zato kažem, nekako si bio si ono devetka za reprezentaciju, bar jedno da skočiš da bodiš jednu loptu u glavu. Ali dobro, kada sve sabereš, ako ostanemo tu reprezentaciju, svakom je pretpostavljen igraču želja da igra bar jednu utakmicu, ako ne može 50 u reprezentaciji, i to ti se nije ostvarilo, ali s obzirom na to si bio prvak i one države, i ove države, i da si, kako si ti, naravno se oprašta, kako si ti svojom karijerom igračkom na kraju zadovoljan ili... Ja sam prezadovoljan. Ja sam prezadovoljan. Ja ne bi ništa menio. A da ti je Buda rekao... Ostavio Alicante. Ostavio. 100%. Pa ne, on je to znao. On je to zato uradio jer je znao da ću se ja neću, ma kakve, nema šanse da bi otišao za Portugal. Ali dobro, isplatilo se, evo. Recimo, znaš. Ljubo, hvala ti puno. Dolazimo Gojko kod Boleta na picu. Ali obavezno. Obavezno picu i tu naftu i benzin već. Da, ima svega, da. Hvala ti. Hvala ti. Hvala i vama.